Pred posebnim odeljenjem Osnovnog suda u Prištini počeo je dokazni postupak na suđenju Milunu Milenkoviću, Dejanu Pantiću, Aleksandru Vlajiću i Miomiru Vakiću, optuženima za navodno izvršenje terorističkog dela u severnom delu Kosovske Mitrovice. Ročište je nakon ispitivanja prvog svedoka prekinuto, jer nisu svi spisi dostavljeni advokatima odbrane. Svedok tužilaštva Nuhi Fejza, vođa jedinice policije za brzo reagovanje, naveo je da poznaje svu četvoricu optuženih, ali je priznao da nije mogao da ih identifikuje tokom protesta ispred kancelarije opštinske izborne komisije u severnom delu Mitrovice. Današnji svedok ne samo da nije potvrdio optužnicu, navode optužnice, a radi se o svedoku tužilaštva. Mislim da je u celosti negirao optužnicu koju je podigao specijalni tužilac. Čuli ste njegov iskaz, ni u čemu nije potvrdio da je bilo ko od okrivljenih učestvovao u ovom događaju. Drugi svedok tužilaštva nije saslušan, jer njegove izjave nema u spisima predmeta. Iz tog razloga sudija je na zahtev advokata odbrane prekinuo ročište i novo zakazao za 11. oktobar. Ja sam u jednom trenutku pomislio da je u pitanju neki izveštaj policajca, pa sam tražio odlaganje od nekih pola sata sat da bi se sa tim izveštajem upoznali. Međutim, ukratko sam od suda obavešten da je u pitanju izjava na nekih 4 strana koja čak nije ni prevedena. Iz tog razloga opravdano smo tražili odlaganje ročišta da bi se sa tim materijalom upoznali po prvi put. Advokati odbrane zahtevali su da se sa ročišta udalji glavni policijski istražitelj u ovom slučaju, čije prisustvo je bilo suprotno zakonima. Branioci navode da je to vid pritiska na svedoke. Naravno da tužilac ima pravo da se s njim konsultuje, ali van sale sudske o samom predmetu, ali je znači činjenica da on ne može da bude prisutan u sali. Videli ste da je sud to prihvatio i da ga je lepo zamolio da on izađe iz sale i čovjek je izašao. Optužnica četvoricu Srba tereti da su navodno izvršili napad na prostorije izborne komisije 6. decembra 2022. godine, kada su bačene dve šok bombe od kojih je jedna eksplodirala, čime su, kako se navodi optužnici, ugrozili živote ljudi.